Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Borza Fishinga. Baš smo da pecamo šarana i da čitamo strip. Ja si uče. Čitam tako tajt. Attack on Titan. Ili bolje. Znači, na Titan. Da. Šalim se, nalazimo se na Belom bageru u Banatskom Karlovcu, komercijalno jezero, od strane Udruženja sportskih ribolovaca Banatskog Karlovca. Pecamo šarana, čekamo, odmaramo. Feeder metod je u pitanju. Rivercraft Power Feeder 150 grama i mašinica Elegance Feeder. I to je to. Odmaramo. Idem Vuku da otmem strip. Znači, oto sam u strip, a on se baci u drugi biznis. Pa, opičio ga vetar. E da vam pokaže malo mesto. Jako je lepo uređeno ovde. Evo ovako, mesto se vata od ovog kolca, to je jedno mesto. A odatle, evo ovako, znači pravo, znači negde odavde. Na ovamo, sve ono ostalo, sve je drugo mesto. Prvo da se izvinim svima što nisam snimio na šta smo pecali i pravljenje sistema mamčinje, zato što hteli smo da pecamo kao bez kamere, međutim ajde da stavimo, Vuk možda i upecamo nešto, ajde stavili smo, upecali, ajde sad da napravimo video, e sad nema onog dela gde smo mamčili. Hvala vam što pratite naš kanal i još jednom se izvinjam što nismo to napravili, u budući ćemo da snimamo pa kako bude i bez ulova i to je pecanje. Poneli smo ekstra karpove bojle i pop-up i klasične i bacili smo beli luk pop-up, bacili smo jagodu pop-up, bacili smo tutti frutti klasičnu, bacili smo vanilu. Imali smo udarac samo na dva zrna ambarca. Hranili smo i sa spodom, klasično ambarac, konoplja, žito, raketom. I to je malo, zaboravio sam da je bacam, pa se to malo prosipalo i sa strane. U principu, davno bilo kad sam pecao šarana, ali evo, vraćamo se malo i u te vode. Za metod feeder hranilice koristili smo Gicine premium pelete kalibut ananas i tu smo koristili te pop-up i bojlice i peletice od 8 do 12 mm. To je to što se tiče hrane. Što se tiče jezera, lepo je uređeno, ima dubinu negde, koliko sam ja skontao, i do 6 metara. Ovdje negde kod nas varira oko 3, to je još taj kao dublji deo, preko tamo je pliće. Dozvoljeno je pecanje na 3 štapa po čoveku sa po jednom udicom, ako je feeder može 2, mi smo koristili po jednu. Deci do 14 godine je dozvoljen jedan štap bez dozvole, to je deca do 14 godine ne plaćaju dozvolu. I to je to, ako pecate noćno, dobijete mali akumulator koji služi za svetlo u bungalovu. Plaćate 1000 dinara dnevnu plus 500 dinara člansku kartu. Člansku kartu vadite jednom godišnje i to je to, to su neka pravila jezer, uhvati i pusti. To je to koliko sam zapamtio. Na svakom mestu imate jasno ištampana pravila i skroz je onako ok. Sve u svemu, sviđa nam se. Lepo smo proveli dan.
Da ne dužim više, pričao sam mnogo, pogledajte Vukovo zamaranje i još jednom hvala što nas pratite. Samo lagano.
dovoljati, samo lagano. Mora da se more, ne može onda izađe na silu. Sad su se veliki, sad ti gledajte. Ovo je prvi put da ti voći veliku šaru. Tako, samo nemoj da ti se ova bavi. Kad ide levo ti ideš desno i sad na desno, to. Malo, zamotavaš kad sad, ne, sve se ova bavi. Kad ovo pokuša ti namotavaš. Gdje ti više? Tako ti namotavaš kad on popušta. Da, ja ću. Sve riba. Ovako, ne da ti. Tako samo držiš kad to radi. Ajde, ti se. Kako imaš snagu, bre? Gleda, mislim da ti gleda, ne sili, ne sili, samo drži. Kad on nabija ti drži, kad on popušta ti motor. Sve je već. Kad on popušta ti motor, ne sili. Dobro. Drži. Lagano. Sluši na šmit. Ovo ne popušta. Tako, eto to, na desno, da na dupanj, drži tako. Drži, idi desno, polako. Ja idem. Tako. Ovo je amor moj. Da, da. Neka, samo neka nabije.
Polako. Polako. Uvodi mi ruka, tata. Drži, drži. Tak, sad ideš nije teta. Pukneš. Samo lagano, neće, pukneš, da. Ne, ne to. Tako je, malo se spusti do vode, samo. Vadi me redo, tato. Tu je me redo, pa ne možemo ništa, ne možemo. Ne mogu. Možeš ti. Tako on se tu umara, znaš, to kad radi. Ajde bre, koliko snagu imaš je. Tata, kako se strati, kako... Da. Samo kad popušta, ono onda diži lagano, lagano, polako, ništa, aj lagano na mene. Aj, ništa, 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 ništa. Pusti je. Ajde, kad popušta ti diži lagano. Naj na mene, čekaj, čekaj. Deće, šište. E, tako ti namotavaš kad on popušta. Šta je riba? Polako, ne da siliš. Tako, samo držiš kad to radi. Ajde, iže. Lagano, lagano. Kako imaš snagu, bre? Izgleda više nego ti, gledaj šta je. Ne, ne sili ga, ne sili ga, samo drži. Kad on nabija, ti drži. Ajde bre, koliko snagu imaš je. Tata, koliko se strati, koliko... Da. Samo kad popušta, ono onda diži lagano, lagano, polako, ništa. Aj lagano na mene. Aj, ništa, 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 ništa malo. Pusti je. Ajde, kad popušta ti diži lagano. Aj na mene, čekaj, čekaj. Pazi, malo najvišće, to, ti samo.
se vrati 100%. Ako ne, taj drugi. Ako ne, taj onda će dođe jedan od 8 kilo 100%. Tako bi za 12. Dobro, tako ti, ja sam vas prevelio. Ja sam se nešto namestio na raniju, pazio, gledao, vadio, premotao. Aha. Kako sam izvadio? Nije nego sam ja izvadio, ali se su na koju da je ti tvoje. Nasna je riba, ti si izvadio, a ja sam se pripremio. Ajde još jednu ga neku palio samo da puno. Ja ne znam, piše ti na nešto, kuci na nešto, bele baži, a ti lažno, ja sam duk prsluk. E, ne, ne ima lažno. Sigurno. A. Ne, ne da mi zira. Evo ako, 6 kila. Vukom, šarom. Vukom šar, čekaj da ti slikam. Ne, ti ćeš ga pustiš mnogo teže. Drži. Drži, ovo. Dobre, dobra, ajde, uduk se. Tako sam držio ključ. Dobar. Dobar je. Aj, mnogo je težak. 6 kila, bre, to nije uopšte lako, bre. Eto, ja nisam mogao ga pustim, ali moj tato uzeo da ga pusti. Ajde, ovako. Ajde, težak. Hvala se. Ćao. Hvala.